Ćao, dragi moji. Evo vidite sami da je naš plan, u stvari plan koji je osmislio veliki šef, preneo Mići, a Mića meni dao zadatak da budem profesor, polako utiče na zadrugare, na bolje, što je nama bio i cilj. Vi znate da sam ja predložio da oni tu ostanu 8 godina, znači da ne izlaze nigde, osmogodišnja večernja škola, nema napolje, nema raspusti, nema ništa. Evo, danas sam ih malo izveo na piknik, znači imaju pravo jedan dan nedeljno, piknik. Naravno, i piknik, izdržavanje, sunčanje i ne znam šta. Opet sam im dao neki zadatak, fizičko vaspitanje, recimo, ili telesno. Imamo tu plivanje, tu smo pored jezera, pored bazena, imamo trčanje, igraju lastiš, mala Valentina, najbolje igra Ema SS-a, ako se sećate, neko se seća, neko ne, najomiljenija igra za devojčice, pola nisu, i ne znaju da igraju lastiš. Ali Valentina ima je to pokazala, ona zna, znači Ema SS-a, Valentina prva. Dajemo im diplome, kao što sam i Anđeli dao za one pismeni od juče, prekjuče, koji je napisala, dao sam je peticu čistu, i to uz vašu pomoć, vi ste savjetovali, stvarno je lepo napisala sastav, samo da ponovim, znači, kome prvi put gleda, vratite se klipove u neke unazad, da vidite šta smo osmislili sad, nema više nasilja u zadruzi, nema pljuvanja, nema ničega, Zvezdan se tu još malo kuprca, ali već ima žuti, još jedan žuti, crveni i ćao. Znači, disciplina, vojska. Nema. Imali smo plivanje, danas pobedio Lepi Mića, imali smo štafetu na 100 metara. Imali smo 4x400 štafetu, tu su pobedili Car, Janjuš, Mikica i Ivan. E sad, imamo gnjuranje. Svi su izdržali nešto po 14-15 sekundi, 16, pod vodom. Jedino Maja i Žana. Nema ih već, ja mislim, u ovom bazenu. A, pogledajte, to je bazen. Već sat i 25 minuta ih nema. Ja pretpostavljam da je to do kapaciteta pluća. Znači, drugi razlog nema. Ne može čovjek da izdrži sat i nešto. Ima. Ima, doduše, ima svetske rekordi neke. To je već Guinness. Ali evo i ove dve. Sati 27 minuta ispod vode. Naravno, gnjurac je tu, obezbeđenje, sve sa bocom gleda, javio bi mi on da nešto nije u redu. Znači, da o svemu vodimo računa. O svemu. O bezbednosti pod broj 1. Nema mnogo žutih prstuka, kao što ste videli i ovih dana, ali znaju. Znači, nešto napravi, doviđenja, prijatno. Izvolite kapica. Uz trubače izlaze napolje. Nema. Drago mi je za Anđelu da se opametila, ali ja mislim da smo sa onim pismenim zadatkom njenim koje je ona napisala, ja mislim da je ona sve iz sebe izbacila, znači, kroz taj tekst koji je svoje ručno napisala. I šta se desilo? Razmislila je dobro, još ovaj počeo da je ganja nešto kao itd. Nema više itd. Kraj tačka, Anđela. Maja mu stavila, kraj tačka. Nema više, svi ga provalili. Šta je bio? Šta je on radio? Samo nasilništvo. Nema. Veliki šef ušao. Kaže, nema više patice. A on to jedino zna. Niti je duhovit nešto, niti priča neka da te zainteresuje. To panjenje na sto, lupanje u staklo, pretnje, gluposti, džabe. Veliki šef došao, rekao, podvuku crtu i evo ga, bubica. Mislim, nije bubica, u glavi nije bubica. Tek će prsne. I ja prognoziram još desetak dana da on može da izdrži ovu zadrugu i zdravljaci. To je to. Sutra ćemo da imamo opet čas poznavanje prirode i društva. Da imamo šta znaju. Probao sam s geografijom i ovo, ne smijem ni da vam pričam. Pričao sam vam, znate, koliko ne znaju ništa.
ali neću sad da ih odajem. Počeli su da se popravljaju lepo, drago mi je vrlo, vidjeli ste i sami, znači sami, pratite sve, znate sve. Ovaj, gde su bre ove dve brilice? Odavle. Aha, ano, Žana izašla. Dobro, Žana izašla. Sat i po, dobro. Samo Maja još. Maja kapacitet pluća, ona može ostane 3 dana ispod vode, pretpostavljam. Ovaj, znači, obećavam to što sam rekao. 8 godina završavaju druge ličnosti bića, ima da budu. To garantuje život. Za neke nema pomoći, ali to neće. To prvi raz završi, odmah izbacivanje škole i šta mu je, to mu je. Na ulicu, gde je bio. Ali koliko ja vidim, ovaj, trude se. Trude se i treba im pružiti priliku. Stvari, svakom treba pružiti priliku. Neko to koristi, neko ne. Uglavnom, 80% za sada mojih đaka, večernjaka, pačići moji mali, za sad slušaju, nemaju kazne, ustaju na vreme, higijena, videli ste, svi peru zube, osim Iće, on stavi zube u čašu i šta ima, pere zub, se zezza. Ubacio je tablete, o, to mu sve ispere zube i ćao. Znači, sve u svemu ide kako smo planirali. E sad, sve do njih. Uslove sve imaju, sve im obezbeđujemo, tako da nema sekiracije. To je to. Ništa, narode, ljubim vas puno. Moram paziti na Maju još malo, inače teren gnjurca, pošto sama ostala, ona i ne zna da je sama u bazenu, stvarno će ostane 2-3 dana ovde. Ovaj, ljubim vas puno, pa se javljam, opet. Vi znate, sve što kažem, bude. Da li za 2, da li za 3 dana, da li sutra, bude. Nema. Ćao, ljubim vas puno. Mnogo mi je drago što se družimo svi zajedno, što komentarišete, učestvujemo zajedno u vaspitavanju večernjaka za drugara, pa ćemo da vidimo šta i kako će bude. Ćao. Znači, komentari, subscribe, like, ko nije gledao klipove, neka zaprati, nek se smeje. Smejemo se, šta ćemo. Ćao.